opet je jedan novi dan. I skriveni znakovi i prijašnje zapovjedi te savjeti na gluhoj zemlji, što skriva one što htjedoše da žive, al preseliše, odoše. Sad nek svako u sebi prizna kome pripada vlast. Nije to javno, ali javno je. Ti nisi ludak što zatvara uši i uzima porok da ne čuje proroka. Pa obećano je da ustaćemo, imena mi ustaćemo. I iz labirinta vremena odgovarat će i iskihat će kogod je disao. Reci, šta je ispred tebe? Prostor pun punog prostora, a iza samo tvoje rođenje i brzo odmotan film. U ostatku vremena u svemu otkrivaj Božije. Pričaj, ukazuj, zbilja ima. Vadi trunje iz oka, ma potop samo što nije. Il šuti, ti slab dotičeš blago. Iako je sve tako prosto, ne znaš jel baš išta do tebe.